Od 2009. godine u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj postoji program celodnevne nastave. Deca koja pohađaju ovaj program u školi provode veći deo dana, a osim obaveznih predmeta imaju vremena i za različite kreativne aktivnosti. Celodnevna nastava je takav vid nastave gde deca dolaze zapravo u školu u 7 sati ujutru i mogu da budu u školi su do 17 časova popodne. Urade u školi, znači imaju časove, prepodne, popodne, u sklopu toga imaju domaće zadatke, mogu da urade u školi, imaju slobodno vreme, uz igru, uz priču, uz pesmu, zapravo uživaju dok rade i roditelji kad ih odvedu kući, deca prosto odu rasterećena. Deca u celodnevnoj nastavi najveći deo školskih obaveza stignu da završe u školi. Školski pribor donose u školu ponedeljkom, a odnose petkom. Kako kažu ovi đaci i prvaci, u školi dosta toga nauče, a imaju vremena i za zabavu. Meni je lepo u prvom razredu, volim svoje učiteljice, sve me nauče. Ponekad se igramo, ponekad nam pusti televiziju. Poučim, pevam, nekad se igram, idemo napolje, pustim učiteljica televizor. Šta si ti do sada sve naučila? Matematiku i srpski iz muzičkog sve sam naučila. Igram se, učim. I to je to. Radiš domaće zadatke? Da, sve uradim domaće zadatke. Jel imaš mnogo domaćih zadataka? Pa ne baš. Uglavnom da, nekad i ne. A da li stigneš sve da uradiš ovdje u školi? Pa nekad ne, nekad da. Pa kad ne stignemo sve da uradimo, onda ponešto uradimo i kod kuće. Celodnevna nastava je oblik vaspitno-obrazovnog rada za kojim se javlja sve veća potreba u uslovima prezaposlenosti roditelja. Veoma je veliko interesovanje za celodnevnu nastavu. Roditelji su veoma zainteresovani, pogotovo oni roditelji koji rade, jer im je to jedna olakšavajuća mogućnost da im deca budu zbrinuta u školi zato što ovde uče, urade domaće zadatke, znači tako da odu rasterećeni na posao. Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj je jedina obrenovačka škola u kojoj trenutno postoji program celodnevne nastave. Ovaj program organizovan je za učenike prvog i drugog razreda, za koje nastava počinje u 7 i može da traje do 17 časova.